Fudbaleri prvog maja iz Rume su imali loše rezultate u prethodnih mesec dana, niz poraza, a sada ih očekuje teško gostovanje u Prigrevici. Standardni prvotimac Rumljana se nada da će uspeti da ostanu neporaženi. Utakmica nam dolazi u baš teškom momentu posle serije loših rezultata i po meni možda najteže gostovanje ekipi Prigrevice, koja po imenima igračima zaslužuje sigurno da bude u samom vrhu tabele. Malo su i oni imali loše rezultate u početku, ali ušli su u formu sad pred kraj, tako da nas očekuje jako teška utakmica. Na nama je da se stegnemo i damo 100% da pokušamo da upišemo neki bod i izvučemo ovu sezonu koliko toliko je moguće. Šef stručnog štaba Rumljana očekuje da njegova ekipa bude koncentrisana svih 90 minuta. Najavio je borbu za bodove koje bi im mnogo značili kako bi se primakli sredini tabele. Pa moram da kažem da je jedno tvrdo gostovanje, pre svega ekipa koja je onako uvek igra dobro domaćinski. Možda najiskusnija ekipa u ovoj ligi sa dosta iskusnih igrača koji su bili svojevremeno i superligaški igrači. Tako da mi u ovoj situaciji sigurno da nemamo pravo nikom da pretimo. Jednostavno mislim da pre svega moramo da popravimo disciplinu, pre svega u defanzivi. Nadam se jednom dobrom, kažem, disciplinom, čvrstinom i dobrim odnosom da mislim da možemo da ostanemo neporaženi. Ovo je poslednje kolo Srpske lige Grupa Vojvodina u jesenjem delu prvenstva. Posle ovog meča sledi zimska pauza koja će trajati do marta 2020. godine.